Po prvi put u savremenoj istoriji Srbije od uvođenja višestranačija, jedna bibliotekarka iz Vršca je optužena da je probala da obori ni manje ni više nego avion Aleksandra Vučića. Ja znam da je Aleksandar Vučić u predizbornom spotu za kampanju 2020. godine sebe snimao kako upravlja avionom i kako se nestašni putnici svađaju ko će gde da sedi, ko će da vozi, ko će da bude kopilot. To je čovek koji je spreman da zarad opstanka na vlasti optuži svakoga za što mu god padne na pamet. Evo sada je optužio novinara Dejana Petra Zlatanovića, vlasnika i urednika portala Srbin Info, da je hteo da ga ubije. Čovek koji je invalid od rođenja, nema mnogo mogućnosti da bilo kome naudi, niti je poznat i sklon ka takvim gestovima i aktivnostima, je optužen da je probao da ubije predsednika Srpske napredne stranke. Mene je režim optužio da sam navodno, zbog toga što sam napisao tvit, da će neki Andrej i neki Danilo po slomu ovog režima biti prinuđeni da se kriju po šahtovima i zemunicama sa milijardama evra, optužio da sam navodno hteo da udavim sina predsednika Republike i njegovog brata u nekom šahtu. Ja ne znam da li je ovo postala zemlja faraonska, pa je zabranjeno pomenuti Danila ili Andreja. Ali ja to nisam napisao. Ali ih je Aleksandar Vučić prepoznao kao nekoga koji će se kriti sa milijardama evra. To govori o tome šta on misli o svojim članima familije. Ili milijarda evra bila vrednost ili cena za Kosovo? Pa ako je to bila cena, pa daj da skupimo milijardu da vam damo da ne prodajete dedovinu, očevinu, svetinje za milijardu evra. Posebno je opasno što je režim Aleksandra Vučića spreman da uhapsi čoveka koji ga popreko pogleda na pešačkom prelazu, ali nikada nije izašao pred lice pravde i zakona da odgovara za rečenicu ubite jednog Srbina, mi ćemo stotinu muslimana. Kad tad osvetit ću se Slavku Ćuruvi za laži koje mene objavljuje Dnevni telegraf. Napio sam se od sreće kad je ubijen Zoran Đinđić. Aplaudirao iz prvog reda Tomislavu Nikoliću kada je kazao Tomislav Nikolić na skupu Srpske radikalne stranke neposredno pre nego što je Božidar Đelić potpisao sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom. Obesiću Borisa Tadića ako bilo šta potpiše u vezi sa tim dokumentom. Dakle, imate čoveka koji se ne ponaša istovetno kroz vreme. Zavisi da li je na vlasti ili nije, zavisi da li mu to odgovara za rejting ili ne. On se tako ponaša i optužuje ljude za sve i svašta. Najčešće za ono što sam čini.